I čao ljudi, veliki pozdrav za sve vas, orgazmovci moji. Dobrodošli u novi video, dobrodošli u video prvi put ovog tipa na mom kanalu. Zašto? Zato što je moj prijatelj i parfumski kolega Žarko sa YouTube kanala Holokrun. Inače, posetite taj kanal, imat ćete link u opisu ovog videa. Dečko koji stvarno isto, iskreno i skroz na svoj način priča o parfumima, ali i o satovima. Žare, nosim Jacques Le Mans, ono, stotinak evra, gde me je faktički tagovao jer je on izbacio svoju listu parfema koje želi da kupi negde u 2023. godini i zato sam ja napisao malo ovako ovaj naslov u smislu koje ste to parfeme nanišanili za 2023. godinu. Tako da hajde zajedno sa mnom i vi napišete bar 5 parfema u komentarima koje želite u 2023. godini. A ovo su mojih 10 parfema koje sam ja nanišanio za narednu godinu. Idemo. Znači, apsolutno nije bitno mesto koje ću da vam pročitam, jer sam ja to naravno zapisao. Kršim, lovim nešto. Ok. Jedan od 10 parfema koje želim za 2023. godinu da nabavim nebitno u kom momentu jeste parfem od kuće Xerdjov. Parfem se zove Tony Iommi Monkey Special. Tony Iommi Monkey Special, parfum od kuće Xerdjov. Samo ću vam reći da je zimska haubica, da je nešto što je brutalno dobro i nešto što retko ko ima i nažalost se mnogo malo priča o njemu. Magija od parfema, verite mi. Drugo mesto, famozna čuvena kuća Kilian i želeo bih da nađem taj Gold Knight. Bio je malo pre u grupi, bio je skoro u grupi, ali su mi neke druge stvari ispale i nisam mogao da ga nađem. Inače je mnogo dobar parfum, pravi zimski gurmanski parfum. Treće mesto jeste parfum od kuće Creed, a da nije Aventus jer ga imam, a da nije Virgin Island Water jer imam neku bolju alternativu, a to je Malibu Party in the Bay. Želim da nabavim Royal Oud, to je i Žarkov jedan od, čini mi se, omiljenih parfema kuće Creed, ako ne i najbolji, ili neki drugi. Žare, ispravi me, molim te. Četiri od 10, to je četvrti parfem koji bih želeo da nabavim, jeste parfem od, po meni, jedne od možda najkompleksnijih i najluđih kuća, parfemskih naravno, u pitanju Indi, kuće Zoologist, i parfem koji će faktički izaći, to jest izašao je samo malo edicija, nekih 80-100 boca, ali apsolutno isto takva edicija će izaći sad u januaru. Parfem se zove Cardinal, i boce onako baš vidite ovde, crvena, seksi, nadam se da će miris biti božanstven. Ova do sad 3 sam makar probao, ovaj ne, ali ga kupujem na slepo. Peti parfum koji bih želeo da nabijem jeste Celine Black Tie. Ljudi, sila. Samo ću vam to reći, sila. Ok, idemo dalje, šesti, Louis Vuitton Afternoon Swim. To neću pričati mnogo o parfemima, zato što ja kažem, evo neki nisam ni probao. Taj sam parfem probao kad sam bio u Nici, to jest ne, u Monte Carlo, Monaku, u Louis Vuittonovom butiku, to je stranje, nazovite kako hoćete. 90% je sličan kao Bulgari Tiger, moj omiljeni parfem, ali ima taj neki fazon blagi tih nekih razlika i baš zbog toga želim da ga kupim. Ok, idemo dalje. Idemo malo na Tom Ford Tobacco Wood. Ok, sad smo na nekim udovima, od Creeda smo počeli. Tobacco Oud, parfem, magija, mirisno, sila, performanse, aurica, trajanje, jevi ga. Ali, ok, jebački parfem. Deveti parfem, i dalje smo kod Tom Forda. Tom Ford Noir Extreme parfum. Još sam ga letos probao čim je izašao kad sam bio na odmoru sa mojim crnkom. Probali smo ga gde smo već bili, u Italiji, Bolonja valjda. Dosta gušći, dosta dublji, potentni. Sa neko trajanje ne znam, ali po svemu sudjeći mirisno mnogo ispunjeniji parfem, kvalitetniji nego običan Noir Extreme. Još ako treba malo bolje, bit će full. I posljednji, ali ne najmanje bitan, jeste parfem koji me stvarno duvo, s obzirom da dolazi iz dizajnerskog sveta. U pitanju je parfem od Armani kuće, Giorgio Armani, Armani Code Parfum. Parfem koji ima taj blagi flashback i ono, dodir sa nekadašnjim Black Codom, pa na Armani Code, onim isto vintage, i onda tu neki moderne
mešavine nekih nota, na mene stvarno ostavio top utisak. Isto sam ga probao tada u Italiji, letos još u avgustu mesecu, ali eto, nikako da se sklope neke kockice, da se sve to nešto kupi. Pazite ovako, neka i u proseku svaki 100 evra, a nije, više 1000 evra. Naprimjer, Xerđov ne može se nađi, ako se nađe u grupi malo jeftiniji, oko 200 evra. Kilian 150, to je 350. Creed 150, to je 500 već. Zoologic Cardinal 200 nešto će biti, to je 700 nešto evra. Celine Black Tie 200 nešto, to je već 900 neki evra, 1000. Louis Vuitton isto, znači ono radnica, nekih 200 nešto evra, 1000 i 200-300 evra. Strong UBT je neki 150, pošto se mnogo teško nalazi, to je 1400. Tobacco isto 200, 650, Noir Parfum 100 nešto, preko 2000 evra koštuju svi ovi parfemi. I to onako okvirno, može čak da bude samo i više. Manje nikako ne može. Tako da, ljudi, to su bili 10 parfema koje sam ja nanišanio što se tiče 2023. godine. Napišite u komentarima parfem od Emporer Money Stronger With You, od ovaj specijalni parfem za Bliski istok, da vidimo kako je ovo Armani uradio sa tom notom uda, ako je uopšte ima ili ga zove samo tako radi reda, ali verujem da ipak ima. Pet parfema koje vi želite da kupite za narednu godinu ili čak krajem ove godine, a eto, želite nikako da vam ispadne, a jednostavno baš želite da kupite te parfeme. Nebitno da su niš, indie dizajneri, apsolutno nebitno, ovaj naslov je bio čisto eto kao radi neke fore. Još jednom, imat ćete u opisu klipa Žarkov kanal, to je Žarkov video gde je pričao o svojim parfemima, gde mi on zapravo i tagovao da ja napravim svoju listu. I Žare, evo je lista i za sve vas ostale ljude koje me gledate, evo je lista. I naravno, pored parfema koje vi pišete da bi želili, napišite mi šta mislite o mojim željama za narednu godinu, ovih 10, ako ste neke probali ili niste ili šta već. Tako da pišite mi vaše parfeme koje vi želite i dajte komentar na moje parfeme. Pozdrav za sve vas, pozdrav za Žarka što me tagao i setio se za ovaj klip i za ovu kao wishlist. I želim da vam se iz sveg srca zahvalim na svemu i na reakcijama na drugu sezonu Nek miriše Srbija i na reakcijama na live-ovima, na Instagramu, TikToku, YouTube-u. Biće još mnogo poklona, biće još svašta, svega, nečeg, ne znam ni ja čega sve, ali biće ludilo mozga, postavit ćemo neke mnogo visoke standarde za razne stvari, tako da nešto tek sledi što nigde niste videli, niti čuli do sada. Ljudi, to je bilo to za ovaj klip, ljubim vas vaš brat i vidimo se u nekom sledećem klipu. Ćao!